Čekaj, Sandra, samo da moram da te pitam. Ne, to šta? Ne, Andrija. I to pred... Čekaj. Znaš li kako se zove bazen u kom pliva jetra? Jo, Bože, bazen u kom pliva jetra? Da, kako se zove? Naravno da ne znam. Liverpool. Ali evo kome je smešno. Ali teška debilana. Nema, mislim, muško. Pa evo, ja sam muško, ali i moje srce je pile, drhti od straha kada grmi, nežno ko svila na kaldrmi, na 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 la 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 na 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 na. Najvažnija stvar koju svi koji radimo ujutru rano i ustajemo, idemo na posao, koju moramo da znamo, koju moramo prvo da uradimo ujutru, jer bez toga nema, je da se probudiš. Evo, ti samo, ti ćeš biti svedok. Sandra, ajde, ustani, tako, lepo. Neću da te zaprosim, ne boj se. Nisam lud. Znaš kako se smeje Bugarin? Neko, to je bilo smešno. Moram da ti ispričam, bit ćeš iznenađena koliko je dobar vic. Muči. Šta jedeš ti? Dosta si ti pojeo, Andrija. Nisam dosta pojeo. Ne možemo kočicu da skideš. Evo. Znaš li... Ne znam. Čekaj. Šta je rekao Michelangelo kad su ga pitali da oslika Sikstinsku kapelu? Ne znam. Može. To ti ispričao Filip. A? Ti taj vid Filip ispričao. Filip, evo. Platit ćeš mi za ovo. Platit ćeš mi za ovo, verujem. Dosta si jeo, Andrija. Nisam. Ajde. Bože, došli. Tačno ću da umrem od gladi. Znači, samo hoću nešto da ti kažem. Mislim, ja izgledam nesno. Kako da sam dobio alergiju na to. Slušaj, znaš li kako se zove... Znaš, čula si za Baba Jagu? Čuli za Baba Jagu, svi su čuli za Baba Jagu. Kako se zove Baba Jaga koja drži butik? Baba Jaga koja drži butik? Ne znam. Balenciaga. Reci. Baba koja drži butik. Baba Jaga koja drži butik. Balenciaga. Baš nije Mnogo mi je drago što sam te ovako nasmejao. Došao sam u Nemačku da pronađem šljaku, sada menjam parket i ja im menjam kvaku. Iza mene ide grupa što me prati, to su možda Srbi, a možda i Hrvati. Talalala. Evo dođoh u hotel da pazarim sobu, dovedoh u Frankfurt Mićalović Bobu. Hotel je strava kod toranju pizi, sobe još nema, Boba mi šizi. Što ja treniram, što ja treniram, što ja treniram, kada sebe znam, daj mi pogaču i salatu rusku i rakiju sipaj u onu čašu usku. Što ja treniram, što ja treniram,
što ja treniram, Bože, ako znam, 10 kila skinem, 15 kila vratim, jer posle ručka ja na burek svratim. Burek mi je dezert, burek mi je dezert, ko kolačić s mesom, povazdan se nosam i ja sa vrućom kesom. I što ja treniram, što ja treniram, što ja treniram, kada sebe znam. Evo jedan hit za sve mršave što će biti debeli, debeli, što će biti mršavi, pa opet debeli. Ćao! Slušaj, Sandra, imam jedan samo, evo ovako, da se bolje vidim, da se bolje, mora i pipi. Ne, slušaj, evo vidi, evo, zove čovjek, zove radio. Znam, ali šta ćeš, ali aj sad kako hoćeš. Znači, zove radio. Tako je, i kaže, dobar dan, kaže, kako ste, dobar dan, mogu da naručim jednu pesmu za rođendan mog sina, onu od kralja romske muzike. Kaže ovaj, pa koju ćete? Srce moje Denise. Jedan imitacija. Ovo si sad. Ovo je lokal. Jedan kako priča taj čovjek. Pa to je takav čovjek, tako priča. Ne, to je... Ma je li to? Pa tako priča čovjek, kako? Pa govori č. Ali srce moje Denise. Ti si skapirao? Ne. Ja stvarno nisam skapirao. Srce moje Denise, naprej i posle. A Denise ime sina, što mu je rođendan, Roma se ubio. Ja sam te razumela, majko. I onda što ja ne pričam vice. Znači ovako, znači Slavujka, vidi. Šta da pjevamo ti ja ne slovenačko, ovako lijepo. Znači, neko pismalo, ali i srpsko pismalo. Može srpsko pismalo, ne slovenačko. Ako ja. Hoćeš tvoja? Bruja, čašija, bruja. Sam drugačija. Dalje. Bruja, čašija, bruja, da sam drugačija. Sudbino ili je vrađbino? Sudbino ili je vrađbino? Bruja, čašija. Koliko je dobro jebote, koliko dobro zvuči na slovenačkom, bolje ti zvuči na slovenačkom. Čekaj, ajmo sljedeću neku tvoju pesmu. Koja je sljedeća najpopularnija? Mislim da je... Ajde. Najzahvalnije je možda Podigni glavo. Podigni glavo, ti malo slovenska, ti malo srtinjo, podigni glavo, ti lepo malo Beogrđanko, i dođi kod nas u Slovenijo.